Zdravo svima! Ja sam Anđela. Ja sam Nađa. Ja sam Marija. I dobrodošli u naš novi video. Krenule smo konačno da kupujemo stvari za Halloween. Znamo da je Sveti Luka, ne brinite. Mi samo volimo manifestaciju i maskembal. Vidite kako Maki ima lepe pantalone. Kakav outfit. A različiti su brendovi u pitanju. Ajoj. Mi smo inače krenule i da se slikamo. Zato ova tolika torba. Znači idemo da se slikamo, snimamo, radimo ceo dan. Ne znam, evo nešto po gradu, neka prva pomoć ovde. Doniraju krv. A, doniraju ljudi krv. A kako sad ako je neko vakcinisan, ima pravo da donira krv? I da primi neko ko nije vakcinisan. Evo ga, krenuli smo, nova tura, nova avantura, preslačenje na sred ulice, a bukvalno ovde automobili prolaze non stop, nego je sad crveno svetlo. Znači, Marija mora biti drži gaće. Ne, ne laži, stvarno. Ako ti ja sad snimim... Ne, gaće neću da se uču, Marija drži. Mogu da pozadnji, molim te, bolje je ugao. Što si gledala u šupnici, brate? Što si gledala u palizu? Aj, slikaj me. Tako ćeš da se slikaš? Ja. Kako da slikaš? Možda. Realno, pa nije toliko hladno, mogla si da kreneš u... Lagavim nogom. To neće na slici da se vidi. Ajde lak. Jao, ljudi. Nas gleda kao da nismo normalne. Ja ne vidim. Slikanje. Jel ili to pa? Ne znam. Možda ne patim. Ovo je deo koji ja najviše mrzim jer generalno ljudi, ne znam koliko znate, ali ja uopšte ne volim da se slikam. Mene to smara, ja ne znam da poziram. Ja mogu da vam snimam 24 sata, ako baš moram. Ali da se slikam, to samo kad moram. Mislim na slike tako poziranje i tako to. Ovako kad se slikam tipa sa pratiocima, to obožavam. To mi je no problem, samo se nasmejem i sedim, stojim, nebitno. A ovakve pozerske slike još! Biranje, garderobi, tako toga. Užas. Uvijte malo kako se... Zato što sam zaboravala da vam snimim kako je to izgledalo. Mari, ovdje bila je fontana koja Manđel nije pokazala. Ugasila se. Sad se ugasuje, čekamo da se ponovo upali, dok se ponovo upali ja idem da se mi slučaju. I ti ćeš tu da se slikaš? Koliko odvratan dan za snimanje? Neću tu da se slikaju. Idem. Šta je sada na redu? Kakve su to kože pantalone. Aj sad da vidimo. Da vam ne pokazujem koliko zapravo puno ljudi ima. Jer ja razmišljam zašto toliko ljudi kad ono setim se raspust. Ja to ti mi skačem. Hajde. Pa da pazi da on je mok. Smiješ i gledaš. Smiješ li gleda svojim kustavim. Ja moram ovo da kopčemo. Znači, mi ćemo ovo da odkopčemo, pa ovo od prvo da zakopčemo. Pa ćemo onda nešto. Ajde, znači. Zašto ne bi samo zakopčala? Nije toliko usko. Samo li zvučeš posle ka gore. Ovako. Ajde. Podigni. Šta me podsjećaš, ono kao u pepeljuga, kad onako je... Zatvaraju korset. Excuse me, can you film me for my TikTok? Pa šta sad? I'm gonna have to take my bra off. Ajoj, kao... I'm a sexy chipkosti. Vi znate koliko je ovo sad zapravo rizično? Prelazimo fontanu i Marija se presvuka, pa ne znam, čudna si. Ajme i ti. Wow! Wow, ja sam oduševljena. Kako ti to stoji? Još slikanje ostalo jedno. A ovo još jedno. Dva slikanja nam je ostalo i idemo da kupimo
kostime za Halloween, znači jedva čekam, već smo smislili, ja tako hoću nešto seksi, jedva čekam. Ovi pevaju, baš su sladki. Wow, wow, kako slikanje. Kakvo radno mesto. Stavi ruku pozadu. Stavi ruku pozadu. Potopi ruku u fontanu. Brza jakna. Posle ovakvog outfita, jaknica. I presvlačenje. Ajde, Anđela, kako smo rekli, kaže Anđela, ja ne znam da pozinu, a pravi face i kao sve se nešto krivi. Znači bila do sad. I stripuj se da kad se slikaš, moraš da se stripuješ kad se slikaš, Anđela. Sad su se drale na mene ovde na sredu. Pa nerviraš nas. Trebam da... Maraja, fotograf, ja ovde sedim, čuvam stvari. Zmao čovek da mi zgazi nogu. Čekaj da se noć. Smijem se, znači stojim ovdje i čekam Nađu i Mariju, evo su one ovamo, slikaju se svi i gledaju, bukvalno smo na trgu gdje ima puno ljudi i svi gledaju. Evo, pre neki dan je bilo sve za Halloween ovdje, a sad su sve prebacili za Novu godinu. Užas, ajde da vidimo šta nam treba. Vidi paš, kupi ovo i ovo, Nađa. Wow. Sliku, Nađa. Budiš kao ona bogatašica. Ali ovo treba napred? Da. Napred, a? Možeš poslije pozavlje daći. Da. U, da. Da se vidimo. A stavi ovo, možeš daći? Kaži mi kameru. Ne sviđa se ovo. Šta ovo, suknjica? Ovo su neke kao šnalice. Inače, ove radnje sve pa prilično jeftino nije ovo skupo. A plašt, ali? Da će mi plašt. Ništa mi se ovdje ne sviđa. Ni meni. Ne, a ovo šta je? Pao gdje ti visi sa glavom. Šta ćeš da budeš ti? U pevača ćeš da se maskiraš. Ups. Pa je, došli smo za Halloween. Da, ali treba nam ovo, baš je dobro. Pišeš samo mjesece i ovo. Evo slučajno smo prolazili video, kao šta je ovo, nova godina u znaku... Halloween. Ana, vam treba nešto? E, to ćemo da uzmemo. Što je dobro, koja sveća, vidite. Moguće da nema nigde ništa, znači sad je 28. oktober, je li tako? Da. I nema nigde ništa, sve je pro... Znači da mi je rupa. Sve je raspredato, sad ćemo da idemo na još neka mesta. Prepreči. Ajde. Ovo nikada ne radite, znači toliko sad žurimo jer imamo posle obaveze druge. I ne možemo da nađemo kostime, ništa. Gdje je naša radija gdje je? Nije dole? Idemo u klas. Vidite dekoracije svuda. Mogu kad ove, Halloween, Marija i ti si u stilu, kao bundevas. Ja se bojem bundeva, ako ništa ne radim. Ovo mi suknju. Sad ću bundevu na glavu. Taman. Ovo je naša radnja. U ovdje ima sve svašta. Da vidim periku. Oh, ništa spec. Kruna. Lepo ti je. Po glavu kosu. Evo, cute je. Da uđe neka igračica, plesačica. Gdje da probam, a? E, pazi, ima i ovo. E, ko hoće bude đavo? Anđela, evo ti budi đavo. Anđela. I stavi ovo. Ali kratko mi je. A stavi ovo. Malo, je li to za decu? Pa ne znam, naš sam ga ovdje. No, ne sviđa mi se. Ništa onda. Kako ovo da stavim, bliko lično je? Ovo je premalo, ovo je za decu, učin važno. Pa si pomođu. Je li to ovako? Oni valja. Maraja proba, da vidim. Pa cool je, iskreno. Može biti cool, ako skvoj kosu skloniš i sve.
Može da bude cool. Šta da bude, ja? Pa neka igračica, pasačica, nešto. Pa da je cool. I ovo se zakače ovdje. Marija, da uzmem ovo, pošto nema rukavice. Da. A, top, šta ti to, baš je lepo. A, trebaš mi pasačica? Može. Može. A ima i minđaš ove ovako. Ja ću ovo da uzmem. Pa ja sam toliko htjela rukavice. I ja. Ali nema. Može da bude lepo. Pa šta je ovo? Meni se ovo sviđa. I meni, ali ne može da staviš na glavu, mnogo je malo. Ne može se širiti. Daj da probam, ja se. I da vučem tvoje one latex pantalone, crne. Ili narandžastu suknju. Ovako, ja sam u prodavnici tražila neke specifične stvari. Jedna od kojih su one čarape, znate onako rupičaste, fishnets. I nije ih bilo. I devojka mi je na kraju rekla da je ona danas kupila za svoj kostim, prodavačica, ali da nije, da ih ne želi više. Oće da bude promijenila danas kostim i rekla možda mi proda ako želi. Ja sam ih kupila. Izgleda je ovako. Ovo je pozadi, imaju ove dijamante i baš su onako seksi. To je za mene. Još jedna stvar koja je za mene su ove rukavice koje baš želim da probam iskreno. Da vidim kako će da mi stoje. Ja misliš da će lijepo da bude? Pa mislim da da. Inače vidjet ćete kako smo se maskirale celokupno i kako je prošla žurka u nedelju. Naravno slike ćete i neke kratke snimke vidjeti na našem TikToku i Instagram profilima. Šta je još ovdje moja? Ajde. E sad, ovo su moje stvari također s koje su sad upravo jako umrsile, očigledno. Isto ide na ruke. Što? Joga lupačo. Joga lupačo! Marija! Nađa! Sad ćeš još da vratiš to. Nađa, pa gdje ti je mozak? Zato sam malo htjela da uzmem, zato što nije bilo rukavica. Pa gdje ti je mozak? Uzela je rukavice i ono za ruke. Ne bi me bilo žao da ovo jedno ne košta 13 evra, samo da znate. Sad će to Dida da vrati. Mislim da mogu. Pa naravno. Ali možda probam, možda mi je ovo lepše. Užas. Kako da probam onda ne otvorim? Veruješ? Ne. Ali stanite, šta mi je lepše? Stanite. Užas. Možda... Baš je lepo. Ajde, kako ti hoćeš? Ne znam je li ovo ide uz ovo, razumiješ? Što ne ide? Moram posle da probam. Uglavnom probajte vidjet ću. I uzela sam ovo lijepo crno lanče. Jedno minđuše, ne znam koja će. Maraja, prelazimo na te. Mine is... Tu ove rukavice. Prelijepe. Kako su lepe. A njih mogu vratiti svoje izgleda. Mnogo su lepe. Kako se slikam kao da. Serima i kao moja krunica. I... I šta ćeš biti zapravo? Ovdje ćemo svijetu malo boje. Ću Bloody Mary, krvava Marija, tako da ljudi očekujte krv na mene. A su ti male te rukavice? Pa da, meni su dugački prsti. Da, plus ima nokte, meni su bile oktama. Skratit ćemo nokte. Ali nema veze, nije strašno. Da, baš je lepo. I Angela izvoli. Hajmo. Da kažem prvo, da sam ja ovog Halloweena htjela da budem skroz nešto suprotno. Htjela sam da budem ili đavo, ili da budem neka skroz seksi crna mačka, da budem sve u crnom kratkom čizmama, usko, ovakve čarape, da budem onako bukvalno, da ne kažem, pizza. Da, ali na kraju ništa da nije bilo. I Anđela odlučila da bude. I ono što ja zapravo jesam. Ha, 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 ha. Ispod mire 300 mire. Anđela će biti Anđela. Ja ću biti Anđela. Kupila sam to, rukavice. Ovo, imam bele čizme, one duboke do ovde. Haljinu belu. Ču ja da je dam. Također, ja imam već crnu haljinu koju sam odlučila da ću za Halloween. Što mi nisi rekla da ona ovako izgleda, Anđela, da bi se mislila? Jer smo stigli kući, upravo sam se svukla. Imam haljinu i obući ću Anđeline crne štikle, duboke, najvjerovatnije, čizme. I lepo ću se našminkati baš, nešto ovako crno, tamno, bla, bla, bla. I kosu bi trebalo da obojim u crno, ali to ćemo vidjeti. Polako. I ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Vama smo htjela da vam pokažemo naš dan i kako kupujemo sve za Halloween. Zanimarite ovo. Anđela, pogledaj što mi liči ruka.
I to je to što se tiče ovog videa, nadamo se da vam se svidio, budite tu, prijavite se na naš kanal i uključite zvonce da vam stignu obavještenje kad objavimo video nas kako se spremamo za Halloween, kako na kraju izgleda finalna kombinacija, da vidimo te rukavice. Wow, i ja sam njih htjela. Razmišljala sam i ja njih da kupim i da ih ofarbam u crno. Moram svoj prstenje i nagokvice da skinem. Da. Ja nemam nafik. Wow. Biće to lepo. Yes. Baš je lepo. I to je to ljudi što se tiče ovog videa. Lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Bye! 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 Bye.